Osnovna škola Vuk Karadžić iz Bajmoka učesnik je e-twinning projekta. To je deo Evropske platforme za školsko obrazovanje koje povezuje zaposlene u školskim i predškolskim ustanovama širom Evrope sa ciljem da im omogući da zajednički osmišljavaju i sprovode projekte, razmenjuju ideje i primere dobre prakse, povezuju učenike i obogaćuju nastavu. U okviru ovog projekta učenici 6. razreda imali su priliku da upoznaju svet veštačke inteligencije. Imali su priliku da kreiraju svoj virtualni svet gde je sve moguće. Richard, Timea, Flora i Livija smatraju da veštačka inteligencija može biti veoma korisna, ali treba znati kako da se rukovodite njom. I u školi se koristi, na primjer za pisanje eseja, domaćih zadataka, iako nastavnici uopšte nisu srećni zbog toga. Hoćemo nešto da napravimo i mi nećemo da crtamo ili nešto tako, mi samo napišemo u ChatGPT šta hoćemo i to će napraviti. Da li je to dobro, šta vi mislite o tome? Ja mislim da je dobro i može to se koristiti normalno svaki dan, a znaš na čega trebaš koristiti. Znači, dobro je i to, a treba i malo crtati, trebamo da živimo, ne samo na internet da budemo stalno. A šta ti misliš o tome? Da li si ti to već koristila? Ja sam koristila, sam mnogo puta. Meni se mnogo svidja i mnogo smo se trudili za to. I pravili smo jednu pesmu, samo što se sad ne ugrasec kako je išla. E-twinning projekti su virtuelni projekti na e-twinning portalu putem kojih se obrađuju različite teme iz nastave kroz saradnju i upotrebu informaciono-komunikacionih tehnologija. Mogu se prilagoditi različitim uzrastima, temama koje se obrađuju i potrebama razreda. Ovi projekti omogućavaju razvijanje kompetencija kao što su međupredmetne, jezičke i digitalne kompetencije, ali i timski istraživački rad učenika. To je saradnja između učenika da nema jezičke barijere i to da malo uvodimo veštačku inteligenciju jer to je sasvim nepoznati teren za nas sve i stvarno treba da budemo pripremljeni jer svugde je oko nas, a deca bolje znaju nego što mi znamo. Ali išli smo i u prirodu da ipak uporedimo koliko je lepi naš realan svet i pored toga što je i veštačka inteligencija može da kreira nešto lepo. U ovom projektu učestvuje 5 zemalja sa 15 nastavnika i 50 učenika iz Engleske, Poljske, Gruzije, Turske i Srbije.